upravo počinje naša tema danas sa gospodinom Nenadom Čankom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala. Nenade, mogući da budeš i popularan, a da si radio sve i govorio suprotno od onoga... Što jeste. Što je stvarnost. Mnoge vlasti znaju šta treba da rade, ali nije popularno, teško je uraditi ono što treba za Srbiju i ostati na vlasti. To je logično. Zbog toga što ozbiljne državnici urade često i stvari koje su vrlo nepopularne, ali koje su u krajnjem ishodištu korisne za državu i za naciju. Kod nas su država i nacija izgovor za lične poslove i za lični opstanak na vlasti, a vlast je alat za ličnu promociju i bogaćenje grupe ljudi koja se tu zatekne u nekom istorijskom trenutku. I to ti otprilike to... Je ti žao što je mnogo stvari koje su izgledane nevjerovatno, koje si ti govorio, posle izvesnog vremena se je pokazalo kao istina? Nije mi žao zato što me ne grize savjest. Ja sam, znaš kako kažu naš narod, ja rekao pa dušu spasao, znaš. Jer sam ja upozoravao još početkom 2000-ih na klerofašizaciju društva gde je Koštunica dr. Vojislav bio kolovođa svega toga. I, on je stajao iza obraza, iza tih organizacija. Čovječe, mi kad smo... Nevladinih prosrpskih organizacija. Nikada smo... Ne, vidi. Tako su i Dveri nastale. Ali vidi, vidiš kako si upao sada u grešku da kažeš prosrpskih. Nema to veze sa srpstvom. To je pokraden identitet. Jer to nema veze sa srpstvom. Jer ako je neko srpstvu naneo štetu, to su naneli radikali, to obrazi, ovo, ono, jer su pretvorili čitav jednu nacionalnu istoriju, identitet i tako dalje, u praktično svoj privatni brend svoje stranke ili organizacije ili čega već takvog. Još 2005. godine u Skupštini Vojvodine je policija dala spisak ekstremističkih organizacija, klerofašističkih i tako dalje, u kojoj spada i obraz. Do dana današnjeg niko, pazi, to je bio službeni dokument, javni. A ko je formirao te organizacije? Razne policije, tajne službe, kako je to nastao? Ruska služba? Pa to one su ti posljedica nekoliko stvari. S jedne strane, Srbija nikad nije bila demokratska država. To nema toga, to priča za malo djecu. Nego je da bi iole neka demokratska opcija uspjela, onda uzme, ne znam, u svoje vreme u demokratskoj stranci neko i kaže, mi imamo toliko i toliko glasova, što je manje od pola. Onda ćemo ove s druge strane da polupamo na više frakcija i onda te frakcije zajedno ih posvađamo između sebe, plaćamo sve, onda oni između sebe se posvađaju, ne mogu da naprave ništa, a mi po Dontovom sistemu, pošto smo kao grupacija najjači, dobijemo najviše glasova. Ako nam usfali... Sve ide, znam. Uzmemo neku od ovih koja je prešla cenzus, ove što nisu prešle cenzus ide nama i tako dalje. I na taj način je pravljena ta gomila stvari. Pa šta misliš da je to moglo tek tako da nikde? S druge strane, ruska ideja da napraviš špijunsku mrežu po Balkanu je davnašnja priča koja je naročito preuzimanjem naftne industrije Srbije, to je vojvođanskog Naftagasa, od strane ruske države dobila ovde i mogućnost da imaju žive pare tu na terenu. Evo, jutros pričam, ako je Draža Mihajlović radio za Rusi, onda svako možda. Sad i četnici rade za Rusi. Evo, nadaš je video ovog našeg četnika. Četnici rade za Rusi. Evo, četnik... Bratislav Živković, evo, sa ordenjem, sluša Putina. Iz prvih redova. Iz prvih redova, evo, pokaže Kruno. On je učesnik našeg realitija Parovi. Evo, vidiš ti, dok je on stigao do Putina, mi smo ga... Misliš da su oni Putin par? Da, on je stigao do Putina. Evo, kod nas je učestvovao u realitiju. Bio je još onim prvim okršajima 2014. Slao nam je fotografije da je ranjen.
I on je sad sa štakama kao zaslužni borac stavljen u prvi red ispred Šojgua, ministra odbrane. Više ordenja ima od Šojgua. Evo, ličnost iz realitija dok je možda stigre. Možda dođe dok le hoćeš. Zbog toga što... Dobro, i ti si ličnost iz realitija, ali nisi tako napredao. Nisi stigao do puta. Sam ja počeo od realitija. I s druge strane, učestvovao sam u humanitarnom realitiju, ako se ja dobro sećam, koji je bio nešto sasvim drugo. Ali ostavimo to na trenutak na stranu, jer reality u to vreme su bili, kako da kažem, akademija nauka u odnosu na ovo danas to naši sam, pošto si ti jedan od zloduha koji zatvaraju prostitutke u podrum i onda nemoj da izmišljaš. Da bi mogao da pratim te važne državne televizije, ja sam morao da spustim svoj ukus i da i ja tako nešto napravim. I ja nisam smatrao da treba... Ti su stari napravio kadrovsku komisiju za ono kao ruske patriote. Jeste, za ljude koji će stići do Putina. Tako, eto, da, ono kao preko Happy-a do Putina. A da. A otprilike je to ta vrlo slična mentalna matrica, znaš. Jer Putin je u stvari reality političar, znaš. On je policajac koji je došao u poziciju da ono dođe do para i da zavlada ovom benzinskom pumpom s nuklearnim naoružanjem, a to je Rusija danas, i da onda okupi oko sebe svoju bandu i to je to. Onda su na jedan put počeli da padaju kroz prozore, da ne znam, izvrše samoubistvo sa 4 pištolja i 5 metaka, da ne znam, piju čaj s novičokom i tako dalje i tako dalje. I ko što si vidio, dosta je velika smrtnost u tom njihovom realitiju sada. Da, ali evo, ja sam u Beču kupio knjigu u jednoj stranoj knjižari na engleskom, Putinovi ljudi. Ja sad listam tu knjigu, to su ovi razni tajkuni, razni ovi špijuni, pravi, lažni, koji su pobijeni. I ja vidim tamo Martin Schlaf. Taj čovjek se pojavio ovdje u Srbiji kao kupuje od Bogoljuba Karića Moptel, pa onda... izdaje Bogoljuba Karića, prelazi na stranu Dinkića, pa onda prodaje ovaj Moptel tu, onda otvara kazina u Crnoj Gori, sve. Međutim, mi smo vidjeli njega kao frontmana austrijskog Telekoma. Međutim, tamo piše najbolji drug Vladimira Putina. On je, dok je Putin bio u Drezdenu, bio agent Štazija i Putin je preko njega prebacivao pare u Luksemburg. Cijela priča... Čekaj, a šta tebe tu čudi? Taj čovjek se pojavio ovdje, mi smo mislili da je on zapad. Šta tebe tu čudi? Da je on zapad. A da je on Putinov čovjek koji, eto, otvara kazina po Srbiji i Crnoj Gori, kupuje Moptel, neverovatna stvar. Mariću, vidi, ti zaboravljaš jednu važnu stvar, da je Gerhard Schröder kancelar Nemačke, i to socijaldemokrata, da bude sve grđe i gore, ti je čovjek koji se na jedan put obreo u upravnim odborima ruskih državnih firmi, gde su apanaže vrlo ozbiljne, drugim rečima, neskrivena korupcija, neskrivena trgovina uticaja. Priča o jeftinim energentima iz Rusije koji će pomoći razvoju Zapada je način na koji je ovisnost Zapada o jeftinim energentima napravila političku zavisnost niza struktura na Zapadu. Ti si došao na to da je Putin uspeo. Ne Putin, pazi, on je sada trenutno tu. To je KGB-ovska priča davnašnja. Su uspeli da naprave mrežu takvu da... Kao što je KGB napravio i rusku mafiju. Naravno, pa hvala Bogu. I oligarhe i... Pa znamo li kako se postaje oligarh u Rusiji? Tako što si pouzdan i dozvole ti da se prikačiš na državnu venu sistema. Pa dobro, to je bilo tako i u Srbiji. Jeste, jeste. I to je bilo u svakom takvom sistemu. Ja sam to par puta rekao, evo ponovit ću. Razlika među 10 najbogatijih ljudi u, ne znam, Sjedinjenim Američkim Državama i 10 najbogatijih ljudi u Rusiji je u tome što od ovih 10 najbogatijih u Americi, 9 je napravilo neki poslovni potez ili neku invenciju, neki izum koji ga je učinio bogatim. Ovde od 10, 9 su bili ili jesu u obaveštenim strukturama i dobili nalog da budu tajkuni da bi postojale pare za crne operacije. Mislim, koji deo nije jasan?
Ista priča je bila i sa uzimanjem NIS-a, da se imaju pare na terenu, da se od njih sada tu manipuliše javnim mnjenjem, da se stvaraju ove organizacije kao što je, pa nema zaboraviti, kako se zva onaj alkoholičar, što je bio, dobro, svi su alkoholičari, ruski ambasador, koji je pitao ima li ovde Srba. Juče su pred ruskom ambasadom pitao ima li ovde Rusa. Pa, dakle, dotle je došlo. U tom slučaju, kad je počeo ima li ovde Srba, u smislu, eto, čim si Srbin, moraš da budeš za Rusiju. Moraš da budeš nedavač Kosova, moraš da budeš, ne znam, u situaciji da su svi Hrvati ustaše, svi Bošnjaci su Balije, ne znam, Crnogorci su izmišljena nacija, Vojvodi, kako Vojvodina, to koje je. Dobro, Putin govori kao Šešelj 91. Isto. Tu nema razlike. Ja da sam... Zato što su... Ja ne znam što Šešelj njega ne tuži za krađu autorske... Zato što Šešelj nikad nije rekao ni jednu svoju reč. To sve što Šešelj priča je produkt instrukcija koje je dobio od policije, jer kad je bio u zatvoru, su ga izucenjivali u Zenici, kad je bio, znaš, i sam, nemoj da sad... Ne znam ja ništa. Ti ne znaš, jao, nedužni Mariću, ti ne znaš. Nemam pojma, ni o čemu. Ti bi mogla da napraviš privatnu udbu, koliko imaš ona informacija, ono kao... Ali hoću da kažem drugo. To bi bila jača od državne. Uš, pa bolje povezana. Ali hoću da kažem, to su ti je sve jedna te ista škola propagande, ista škola manipulacije i tako da. Mi pričamo oko... Glavna tema ovih dana je u Srbiji Kosovo. Glavna tema. Kad pitaš ljude, dobar dan, svi brinu o Kosovu. Zašto? Jer gdje god se okreneš, neko priča o Kosovu. A prave teme su zagađenost vazduha u Beogradu, prava tema je zagađenost vode u Vojvodini, gdje stotine i stotine hiljada ljudi nema vodu u česmi koju može da pije. Istovremeno, 36.000 ljudi na severu Kosova koji su Srbi su tema svih tema. To nije istina. Nije istina. Pa više imaš Srba u Čikagu nego na Kosovu. Kako to? Kad je bilo glasanje, očekivalo se da je Čikago drugi najveći srpski grad, jedva je nekoliko stotina glasao na izborima kad im je omogućio. Jel ti broj Srba meriš po broju glasova? Stvarno to tebe nisu očekio takav tip amaterizma. Pa daš koliko u Hrvati gde god su, u Australiji. To je potpuno druga priča. Mislim, kako kažem, zna se vrlo dobro gde je šta, ko, kako i gde je kakva je migracija i šta je gde UDBA radila, kada, koga je sve vrbovala. Svi popovi su u Rusiji morali prvo da prođu u komisiju KGB-a. Šta će mi kažeš da je ovaj, kako zove njihov prevarant, Kiril, je li tako ovaj patrijarh? A dobro, i ovde su od Tita Krcuna Rankovića do Borisa Tadića birali patrijarhe srpske. Mislim da tu nije prestalo, ali neka bude tako. Znaš kako je? To je režim koji se služi silom da bi i neupitnošću, niko ne smije pita da li je neko u pravu bio, što ga silom rešavali, kao što sećaš, verbalni delikt i tako dalje. Sada imaš, s druge strane, crkvu koju također ne smiješ da dovedeš u pitanje, nemam pojma, crkvenih dogmi. Znaš, a kad bih počeo malo o tom hrišćanstvu, koje je dosta jedna klimava priča, i znaš kako se zvala prva jeres u hrišćanstva? U istoriji? Arijanska. Kako? Arijanci. Ne. Gnoza. Gnoza je bila... Gnostici. Gnostici su bili prva jeres. U prvom veku nove ere se pojavila, a to je pokušaj objašnjavanja crkvenih dogmi racionalnim putem. Drugim rečima, koga proba da razume bilo šta u crkvi, taj je izdajnik crkve. A pošto je crkva Srbije ušla u jeres, time što je odbacila izvorno hrišćanstvo, pretvarajući se u etnofiletsku grupu koja, jer je to najstrože zabranjeno u hrišćanstvu. I tvrdiš da je Srpska pravoslavna crkva jeretička? Apsolutno. Od Svetog Save pa dalje? Apsolutno. Apsolutno. Dobro, pa... Ali čekaj. Poslije, nemoj da te čude rezultati na nekim izborima. Mene uopšte ne čude rezultati na izborima nikakvi. Iz jednostavnog razloga što, kako kažem, možeš da biraš sledeće, da ispričaš ljudima. Kod tebe sam ispričao koliko je jednostavno
biti srpski nacionalista, pa je onda onaj prevarant... Čekaj, da si to pričao, gde bi ti bio kraj? Pa vidi, verovatno u alkoholnoj komi, jer bih se propio, nemogući da živim sam sa sobom, znaš. Zato što to su stvari u koje ja ne verujem. Ja ne verujem. Ne da ne verujem, nego znam da je to... A ti misliš da ti nacionalisti veruju ovo što pričaju? Srpski, albanski. Znam, ali ja ne mogu tako bezočno da lažem. Pa nisam ja Šešelj, nisam ja Obradović, nisam ja... Kako se ova Zanoktica, ova... Milica. Milica. Mislim, da trabunjam te gluposti. Da pričam ko je štarije i da još kao tražim da neko veruje u to. I još što je najgore, poveruju ti. Kao ovaj nevoljni, ovaj, kako se zove, ovaj Vuk Jeremić. Ovaj, harvardski taliban. Čovek dođe i kao, mi ćemo sada, veli, mi ne možemo sve, ta srpska zemlja držne da je ovo. A čoveče, ovaj, što ne odeš na to Kosovo, ne tamo da mi klečiš pred spomenikom, nego kažeš, dobar dan, ovo je srpska zemlja, idi u Prištinu pa to tamo reši. Znaš, meni je umro otac, znaš, a koga sam, ja sam strašno volio mog oca, bio sam jako vezan za oca i, znaš, i njegova smrt me duboko potresla. Baš me je potresla. Ovaj, naravno, on je umro 1980. godine. Ali je poenta ta da smrt mog oca je trebalo mi dosta da to prihvatim, ali to je tako, on je čovjek umro. E pa isto ti je i ovo. Može kogod da te pogodi. A Kosovo je nezavisna država. Ili barem u najmanju ruku nije deo Srbije. Tačka. I svaka priča druga. Dobro, možda kažemo oteta od Srbije. Ma možeš da kažeš i oteta. Možda kažeš što god hoćeš. Ali, ajde da vidimo. Ako mi neko tvrdi da Kosovo je Srbije, onda dođeš u poziciju i kažeš, dobro, važi. Super. Ajde da vidimo po čemu. Pa ne, probali su neki naši ministri političari da uđu pa i zaustave. A interesantno, vidiš, kada ja odem, niko me ne zaustavi. A znaš zašto? Pa čekaj, ti si za Kurtija, verovatno za Bakira Izetbegovića, idealni Srbi, za Mila Đukanovića. Oni misle da ovako treba da izgledaju Srbi, kao ti. Vidi, ja sam, ako smijem da primetim... Srbin po rođenju, ali ne po zanimanju. Jer ovi Srbi po zanimanju, koji imaju izdiktirano, šta ima da misliš ako misliš biti Srbin, to nije moja priča. Ne može meni niko da priča o bilo čemu, jer bolje poznajem i Svetopismo, i srpske junačke pesme, i kompletnu literaturu, i dosta sad već dugo živim, pa... sam i upoznao neke ljude i tako dalje. Malo sam imao čast i zadovoljstvo da pričam sa, ne znam, da razgovaram sa Kočom Popovićem, sa ljudima od ozbiljnog integriteta, za koje je neupitno to ta priča o srpstvu. Kad neko lupeta, vidio sam onaj mladić u Banja Luci, znaš što gadi na Tita zato što je on bio srbomrzac. Tito bio srbomrzac. Tito bio srbomrzac. Čoveče, nikad Srbija veća nije bila u moderno vreme nego za vreme Tita. Znaš? I nikada, sad priča kao, bilo zabranjeno nešto. Pa Marš na Drinu su i napravljen najbolji film, povodom čega? Povodom čega? Povodom 50 godina od završetka Prvog svjetskog rata. Je li tako bilo? I ti dobiješ najbolji film sa najboljom završnom rečenicom. Je li tako? Ljuba Tadić kaže, šta? Drino, jebem te. E, to je poenta, citat je, tako da se nemojte... Ne, ništa. Ne, ali iz filma. To je iz filma, citat, možete pogledati film ako niste. Izgledajte film. Ne. Kao Hollywood, kao Hollywood, nema to razlika. To, čist Hollywood. I pokazuje srpsku vojsku i uopšte Srbiju tog vremena na jedan baš ozbiljan, herojski način, kako i priliči. A ne, moj otac, taj koga sam spomenuo, je bio asistent kod Steve Jakovljevića, čuvenog profesora. Pisa srpske trilogije. Pisa srpske trilogije. Ja sam sa 14 godina imao pročitati sva dela Steve Jakovljevića, pošto mi je otac to dao da pročitam. I sećaš kako se završava srpska trilogija? Završava se tako što
Steva Jakovljević, učesnik i Solunskog proba Solunskog proba i sada toga, pita šta su to učinili ti srpski heroji da se njihove kosti kerovi razvlače na Kajmak Čalanu. Jer niko o tome ne vodi računa. Znaš, to je moje pitanje. A odgovor je vrlo jednostavno. Zato što ovo nisu Srbi, nek su prevaranti, znaš. Prevaranti koji koriste to, puna usta srpstva, sve mi ćemo, ovo ćemo, ono ćemo, a sve je zasnovano na isključivoj laži, falsifikatu i prevari. Niko od njih nije osiromašio od toga što je Srbin. Niko od njih nije platio cenu. Sirotinja plaća cenu. Kao ovi prevaranti u Rusiji, ovaj botoksirani kepec i njegov ološ. Kad pogledaš prva dva reda koja sede tamo dok on lupe ta gluposti, onda je urađena... U prvom redu ispred Šojgua sedi ovaj naš izred. Prva dva reda, on nije sede u prva dva reda. Ne, piše gluposti. Ali je stvar u sljedećem. Evo viš ima više ordenja od... I četnički simbol na rukavu. Ordenja. Pa neki je neka odlikovanja je dobio, odlično nosio. Jel dobio neko od SPC-a? Mislim, čudilo bi me ako nije. Nije. Dobit će. Verovatno. Dobio je kod nas u realitiju. On je čak vodio razgovore sa Šešeljom u realitiju. Zar to nije isto? Dve četničke vode. Ko je pravi, ko je lažni? Vojvoda. Imamo emisiju cijelu noć. On i Šešelj se takmiče ko je pravi, ko je lažni. Ja ti pričam o nečem drugom. Pričam ti o tome da niko od ovih prevaranata iz Putinovih prvih redova nije poslao ni sina, ni zeta u rat. Znaš? Nego uvek gine sirotinja kojima se obeća vi ćete samo vi poginite pa idete u raj. Koji se zadovoljni korisnik vratio iz raja da kaže, ej, što je raj? To je super, to je. Uvijek ću ono ti, znaš, kad carinik umre, pa ga pita Sveti Petar, hoće li u raj ili u pakao, znaš? Ne. Ne? Ne. Ja bi na granicu. To je raj. To ti je, ovoj... To je raj. To je raj. Bravo. To je raj. Da se ono kao nešto klepi od državno, da se tu nešto na granici... Ha dobro, ali to je isto kao ovi naši krajišnici, vojna krajina, kao što je Ukrajina. To je ta granica gde se koristi nesreća. No. Ajde mi da... Vi ste isti Ukrajinci i vi tamo krajišnici. E sada ti kažem, mi krajišnici, jer Vojvođani su krajišnici, je li tako? Vojvođana nastala od dva vojna distrikta, to je Veliko Kikinski i Potiski distrikt. Marija Terezija, majka naša, ime joj se Vazda po dobru pomenjala, Marija Terezija je bila najbolji vladar u istoriji u odnosu na srpske izbjeglice. Jer je ona dala srpskim izbjeglicama škole, crkve na srpskom jeziku i zemlju. Je li tako bilo? I ti si dobio Vojvodinu kao vojnu krajinu gde su ljudi imali slobodu. Slobodu u odnosu na Tursku koja je bila od Dunava i Save pa nadole. I sada ti, ja kad kažem da je Marija Terezija srpska majka za razliku od Milana Nedića koji je srpski zlotvor i kvisling, onda mi kažu ti si protiv Srbije i Srba i drži neda i tako. Gde je nastala najstarija kulturna institucija u Srbalja? Matica Srpska. Gde? U Novom Sadu. Ne, nije u Novom Sadu, u Pešti. Pa je prebačeno na Osadi posle 6 godina, 7, koliko. Koji je časopis koji izlazi najduže u kontinuitetu na planeti Zemlje? Letopis Matice Srpske. Letopis Matice Srpske. Gde se izdaje Letopis Matice Srpske? U Novom Sadu. Tako je. A gde se nalazi Novi Sad? U Srbiji. Naravno da nije. Nego je u Vojvodini, koja je u sastavu Republike Srbije. E, to je bitna razlika. Kad si čuo da neko kaže, video sam sada neke od ovih... ove dečurlije što sada obnaša državne funkcije, kao naša severna ravnica, severna srpska ravnica. Koja bre severna srpska, jesi ti lud bre? Ta se ravnica zove Vojvodina, slušaj što govori. Ma kakva Vojvodina? Vidi da se spaja Beograd i Novi Sad, to je jedan grad, zahvaljujući ovom... Ja ponavljam, to je Vojvodina, a nije severna srpska pokrajina i nije Delvidek. Znaš šta je Delvidek? Znate vi šta je Delvidek? A te vi mlada damo što je Delvidek. Bilo bi jako zgodno da malo te stvari naučite, zato što Delvidek, na mađarskom, se Vojvodina kaže Vojdošak, a može se zvati i Delvidek. Delvidek je južna zemlja. Južna zemlja.
I tu je razlika između Vojdošak i Delvidek. Da li je Vojvodina ili je Južna zemlja, da li je Vojvodina ili Severna Srpska pokrajina. E, to dok se ne nauči... Ma dobro, ti zoveš i Republiku Srpsku Severna... Severoistočna Bosna i Hercegovina. Tako je. Severoistočna Bosna i Hercegovina. Sam pogrešio nešto? To je Republika Srpska, to je Dejtonu. Ona je entitet... A Vojvodina je u Ustavu Republike Srbije. Pa ništa. E pa to je ono čemu ti pričam. Što svi se prema Ustavu i prema svim dokumentima ponašaju kao prema švedskom stolu, svako štrpa šta mu se dopada. Znate, ja bi uvceo od ovog prasenceta. E pa ne moš tako. I upravo zbog... A vi bi nekako da ja prestanem, je li tako? Meni je beskrajno zanimljivo kad ste vi naš gost. Ja se sita i smijem. Trudim se da ponekad i učinu. Sita se i smijete. Da. Sreća. Nije, oni misle da je ovo humoriška emisija, ovo... Ovo je tragično što je tako... Ne, nego zbog vašeg opisa, meni je to zaista simpatično. Ti pričaš često sa humorom najtragičnije nacionalne tajne. Najtragičnije nacionalne tajne. Pa pogledaj najtragičniju nacionalnu tajnu Boris Tadić. I ova priča o Borisu Tadiću i tome da su Amerikanci upletljani u ubistvo Zorana Đinđića. Prvo, to Boris Tadić nije rekao. Od jedan. Uopšte nije čovjek to izgovorio. Drugo, dobio pretnje da prenese Đinđiću. Pa pretnja ne mora biti, samo će te ubiti, brate. Nego može biti i nećemo ti dati, ne znam, pomoć u ovome ili onome. Može biti pretnja, nećemo te podržati u međunarodnim institucijama za ovo ili ono. Meni je Zoran Đinđić pričao pred smrt. Meni. Bio kod mene u kabinetu. Nije pričao kako on sa Amerikancima ima vrlo zahlađen odnos i u smislu da oni od njega traže mnogo više na Kosovu nego što je on spreman da učini i tako dalje, tako dalje. Ali to ne znači da ga ubije, bre, znaš, da to znači. Taj sistem padanja kroz prozor, samoubistva, 5 metaka i 4 pištolja, pijenje čaja sa otrovom, to je specijalitet jedne druge zemlje koja se zove Ruska federacija i njene kičme organizacione koja se zove Federalna služba bezbednosti. Oni su ubici. Kako si ti preživeo, ovako govoriš o Putinu, da ga treba streljati, da je botoksirani kepet? Jesi se bojiš ti za svoju egzistenciju, život? Da te ne ubiju neki ruski špijuni? U ovom trenutku bih morao da citiram jednog čuvenog profesora Beogradskog univerziteta koji je izgovorio, kada su ga pitali da li se boji za vreme okupacije Nemačke, on je izgovorio boj se ovna, boj se govna, pa kad ćeš živeti. E, to je upravo ta stvar. Nemam nameru da se bojim. Nemam nameru da se bojim zbog toga što... Koga se više bojiš, Rusa ili Srba? Gospodine Mariću. Rusa ili Srba? Da. Kako, ne bojim se ja ni Rusa ni Srba. Nemam ja ništa protiv Rusa. A Srbin sam sam. Nego imam protiv Rusije ove i ovakve. Ova i ovakva Rusija je ne tamnica naroda, ona je crna rupa na planeti. Dosta antiruske propagande. Hvala. Antiruska propaganda? Hvala, hvala na gospodinu. Ti meni kažeš da ja pričam antirusku propagandu? Da. Čovječe, tebi... Čekaj, polako, kraj. Kraj je mislim. Da. Hvala vam, gospodine Čalnik, što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.